Nadarnu konferenciju za medije koalicije NADA. Na današnju konferenciju obratit će vam se potpredsednik Demokratske stranke Srbije, Predrag Marsenić, i zamenik predsednika Pokreta obnove Kraljevine Srbije, Mirko Čikiris. Peđa, izvolite. Hvala, dobar dan svima. Tema ove današnje konferencije, kao što ste čuli, je briselski dijalog. U ponedeljak je završena poslednja runda tog dijaloga i ja mislim da je sada svima jasno da se praktično u tim razgovorima prilično zapelo. Zapelo se zbog jedne strane, zato što je jedna strana koja je potpisala određene obaveze, te obaveze ne poštuje ni na jedan način, a vi ste čuli u poslednjoj rundi, dakle u ponedeljak, da su čak odbili da potpišu da će se uzdržavati od poteza koji vode destabilizaciji regiona. Nije bilo nikakve osude od strane Evropske unije, nije bilo nikakvog pritiska od strane Evropske unije. To je potpuno jasno i zašto. Zamislite situacija obrnuta, da je Srbija bila ta koja je odbila da primeni ono što je potpisala u sporazumima. Svakako bi pritisci bili veliki. Zašto je to tako? Pa jasno je da Evropska unija ima ovde zadatak. Zadatak je da praktično prisili Srbiju da prizna Kosovo i Metohiju. I zato se i vode ti pregovori, tačnije ti razgovori. To je praktično na tragu jednog kontinuiteta zapadne politike koja već 150 godina jeste diskriminatorska prema Srbiji i prema srpskom narodu. Praktično od kad smo počeli se borimo za našu slobodu, pa sve do ove kulminacije koja je bila 90. godine prošlog veka kroz sankcije i kroz poslednju agresiju na našu zemlju, jasan je nit te politike i svaka naša delegacija koja ide na bilo kakve pregovore i razgovore mora da bude svesna toga. Mora da zna da će biti podmetanja, da će biti prevara, kao što je bilo u Rambujevu, ako se sećate. Zbog toga koalicija NADA, DSS i POKS apeluje na vlasti da bilo kakve razgovore, posebno predsednika države, da bilo kakve razgovore, znači, vode samo u okviru rezolucije 1244 i u okviru postojećeg Ustava Srbije. I da bilo kakav dogovor koji bude postignut mora biti u okviru rezolucije 1244 i u okviru postojećeg Ustava Srbije. Takođe, je potrebno da mi kao društvo poradimo malo ozbiljnije i malo više na jednom konsenzusu i nesaglasnosti da ćemo se boriti za Kosovo i Metohiju. Jer znate, pogrešan je stav i pogrešno je mišljenje da će oni tu stati, da onog trenutka kada mi predamo Kosovo i Metohiju, da će nas pustiti da živimo normalno. Neće. Neće, to ste videli u ovoj poslednjoj rundi i u priči o takozvanom genocidu. Albin Kurti je izjavio da je Srbija izvršila 3 genocida nad Albancima. Pazite, 3, može i 5, 10. To je vjerojatno prvi put u istoriji civilizacije, u istoriji čovečanstva, da je onaj narod koji je navodno preživeo genocid brojniji nakon genocida nego što je bio pre toga. Pritom 247.000 Srba je isterano sa Kosova i Metohije i niko ne brani njihova prava. Oni ne mogu da glasaju na izborima. Samo negde oko 4-5.000 je uspelo da ostvari to pravo. Vi ste videli šta se desilo sa Dragicom Gašić, koja se vratila u Đakovicu. Vratila se na mesto gde je rođena, u svoj stan. Ne daju joj da zameni vrate od kuće. Ne daju joj da ide u prodavnicu da kupi hleb. 10 nevladnih organizacija iz Đakovice je potpisalo peticiju da se ona protera. To je čist fašizam. A ona je kriva samo zato što je Srpkinja. I, je li ima reakcije sveta? Nema. Je li ima CNN-a, BBC-a koji će izveštavati o tome? Nema, reakcija ambasada. Nema, gde su žene u crnom, gde je Nataša Kandić, gde je Sonja Biserko, gde su ti veliki borci za ljudska prava? Nema ih nigde. A zamislite da je situacija obrnuta i da je neki Albanac u Valjevu, u Loznici, u mestu u kojem je možda rođen, vratio se i doživeo tako nešto. Pa to bi bilo zaista strašno. Jasno je da je Albancima na Kosovu dozvoljeno sve. I jasno je da je to na tragu ove antisrpske politike koja se vodi već 150 godina. 150 godina od strane Zapada. I jasno je da oni na nas gledaju kao na narod drugog reda. To je žalosno i mi se moramo boriti protiv toga. Koalicija NADA, DSS i POKS poziva pre svega predsednika države i naše vlasti da učine sve, ali apsolutno sve, da pokušaju da ovu vrstu razgovora vrate tamo gde im je mesto, u Ujedinjene nacije. Tamo gde mi možemo imati određenu podršku od strane Rusije i Kine, od strane onih država koji će se boriti za međunarodno pravo i za naše pravo da se poštuje međunarodno pravo. Za našu koaliciju NADA, Kosovo će uvek biti deo Srbije i mi ćemo istrajati u toj našoj borbi za očuvanje Kosova i Metohije. Hvala vam. Hvala, potpredsedniče.
Sada će vam se obratiti zamenik predsednika Pokreta obnove Kraljevine Srbije, Mirko Čikiriz. Gospodin Čikiriz, izvolite. Poštovani novinari, sada nam je potrebnije jedinstvo više nego ikad. I znamo koliko je težak položaj svake naše delegacije koja je išla na pregovore sa kosovskim Albancima. Zbog toga što tajna diplomatija unapred, očigledno sa Albancima, dogovori da oni pregovore sve okrenu na opačke i za sada je srpska strana ispoštovala svaki dogovor, albanska nije. Potpisan je briselski sporazum, sve iz briselskog sporazuma Srbije je ispoštovala, Albanci ništa. Čak su se sada suzdržali i od potpisa da neće učiniti ništa da situaciju na Kosovu i Metohiji pogoršaju. Niko ne sme priznati nezavisnost Kosova. Treba poštovati briselski sporazum, rezoluciju 1244 i Ustav Srbije. Ako neko nastupi suprotno od toga, mako da je iz naše delegacije, predsednik, član vlade, član delegacije, taj mora da podnese ostavku. Mislim da je potrebno da sve političke stranke u Srbiji nastupe na ovaj način. Očigledno je da se kosovski Albanci igraju, doveli su pregovore u jedno bunilo, gde je dogovorena platforma pregovora, a oni su počeli priču o nekakvom genocidu. Jasno je da ozbiljnost u pregovorima ne postoji. Postoje igre, igre tajne diplomatije, igre velikih sila koje pošto poto hoće da Kosovo postane nezavisno, a Albanci su samo batina u njihovim rukama. Zbog toga mislimo da Srbija i dalje treba kao ulog u budućnost, dok se ne promeni odnos snaga velikih sila na svetskoj pozornici, da poštuje sve potpisane sporazume, da principijelno nastupa i dok tako bude nastupala svaka srpska delegacija, ma ko je činio, imaće podršku koalicije NADA, kao što ćemo osuditi svaki postupak koji odstupa od rezolucije 1244, od Ustava Republike Srbije, od potpisanog briselskog sporazuma ili, ne daj Bože, priznanja Kosova i Metohije. Hvala. Hvala, gospodine Čikiriz. Poštovani novinari, ukoliko neko ima neke pitanje, mogli bi da počnemo sa... Izvolite. Kako vaša koalicija gleda, na primjer, na priče o zajednici srpskih opština i te priče koje trenutno kruže kao moguće rešenje za pitanje Kosova? Da li imate neki predlog kako bi to moglo da bude bolje ili se zapravo zadovoljni s tim pričama koje trenutno kruže? Pa vidite, naš stav je odavno bio ta priča o zamrznutom konfliktu. U Ustavu Srbije, mi svi, ako se svi zalažemo za demokratiju, a stalno je ta priča o demokratiji, ljudskim pravima, ovome, onome, onda treba se zalažemo za poštovanje sopstvenog Ustava, pre svega. Po Ustavu Srbije, Kosovo jeste deo Srbije. I plan DSS-a i plan verovatno i POKS-a je takav da zajednica srpskih opština može da bude jedan oblik organizacije Srba na Kosovo i Metohiji, ali u okviru Srbije. I da Albanci treba da budu deo naše države i treba da imaju maksimalnu autonomiju, ali ne nezavisnost. I mi se protiv toga borimo, zato što je to naša kolevka, zato što su tamo i naši preci. Znate, jednom je moj dobar prijatelj izjavio kako je Kosovo naša duša i kako je teško razgraničiti se sa sopstvenom dušom, kako to niko nikad nije uradio. Mi moramo poštovati druge narode i mi poštujemo Albanci, treba da ih poštujemo, ali moramo gledati ono što je naš interes. Znate, 135. godine car Hadrijan je proterao sve Jevreje iz Izraela. 1813. godine su oni lutali po svetu, sećajući se Jerusalima, sećajući se svoje države i 1948. vratili su tu državu. E, to je za poštovanje i to mi treba da radimo, treba da se borimo za naše interese. Dakle, naš interes u ovom trenutku, možda po najbolji, jeste zamrznuti konflikt, jeste nepriznavanje Kosova i Metohije. Ali vi ste videli nameru Albanaca, upravo se to vidi u ovome što se dešava u Đakovici. Dakle, jedna žena se vratila, žena koja je rođena u tom mestu, koja je odande, poreklom odande, njima to smeta, hoće i nju da proteraju. Oni onog trenutka, kad Srbija bude, ne daj Bože, priznala Kosovo,
Srbije nemaju nikakvu perspektivu tamo. Sve će ih oterati. To je jednostavno istorijska činjenica. I zbog toga se moramo boriti da Kosovo ostane deo naše zemlje kao što i jeste i za nas će uvek biti. Koliko se pozicija Srbije pogoršala promenama administracije u Vašingtonu, odlaskom Trumpa, odlaskom Bajdena? Hoćete vi ili da dam? Trump je davao velika obećanja što se tiče promene politike u odnosu prema Kosovu i Metohiji, međutim, očigledno je da američka duboka država vodila glavnu reč i da se na terenu ništa bitno desilo nije, osim što su zastali pregovori 20 meseci. Nažalost, nije bilo bitne promene politike, a sada ćemo sa novom administracijom imati nastavak one politike koja je bila dok je kao politika pre Trumpa. I mi imamo iskustva drugih zemalja kako su zemlje funkcionisale bez međusobnog priznanja. Imamo slučaj istočne i zapadne Nemačke koje su bile podeljene kao dve države bez međusobnog priznanja funkcionisale su tako, život se odvijao, privreda i sve dok nije bilo ponovnog ujedinjenja. Tako da to može biti jedan od modela i kada se to dogodilo? Dogodilo se u onom trenutku kada su se promenili odnosi snaga u svetu. Tako da mi realno jedinu šansu vidimo u tome da nastupamo principijalno, da sve što potpišemo ispoštujemo i da čekamo promenu odnosa snaga u svetu ili da vratimo razgovore u okvire Ujedinjenih nacija. Hvala. Kažu obično da Priština ne radi ništa dok ne dobije mig iz Vašingtona, pa je malo teško povjerovati da bi oni odbili da tako nešto potpišu i da miniraju dogovor u Briselu, a da im neko nije namignuo iz Vašingtona. Mogu ja. Ja se potpuno slažem sa tom konstatacijom, jer jasno je da oni ništa ne rade sami. Apsolutno ništa ne rade sami. I to je ta opasnost i to je ta greška koja je učinjena pre više od 10 godina kada su ti pregovori prebačeni iz Ujedinjenih nacija u Evropsku uniju. Možda je namera bila dobra, ja ne mislim da je bila dobra, ali mislimo da je sad trenutak da se izvrši određena vrsta pritiska, jer očigledno je da su razgovori o ćorso kako, što se kaže. I očigledno je da do bilo kako konstruktivnog dijaloga neće doći. Jer ovi poslednji razgovori su pokazali zaista jednu nerealnost, jedno nerazumevanje situacije od strane Albanaca, ali se slažem sa vama da jeste u pitanju mig, verovatno mig američke administracije. Nije Trumpova administracija se malo bavila ovim problemima. Da li je bilo, ja se slažem da nije bilo neke velike promene politike, ali nekako nismo bili u žiži njihovog interesovanja. Ja se nadam da se to sada takođe neće desiti. Imaju oni mnogo veće probleme. Oni imaju probleme u sopstvenoj državi, oni imaju probleme u praktično nedemokratskim izborima koje su sproveli, tako da se nadam da se to klatno okreće na jednu drugu stranu, više nema unipolaran svet. Rusija i Kina su dovoljno ojačale da mogu da se suprotstavlje takvim težnjama, da mogu da nametnu poštovanje međunarodnog prava i mi se iskreno nadamo da ćemo mi tu naći naše mesto i da možemo tu nekako, da kažem, upakovati naše interese. Mislim da je to moguće. Dobro. Još neko pitanje? Izvolite. A da, teraz. Ja bih samo rekao na ovom, vi ste čini se pomenuli da je soft power radio na rešavanje pitanja koja su imati vašu podršku, naravno. Sad, da li se to odnosi na to da ste otvoreni za neke političke pregovore sa eventualno vlašću ili ste više bliže kao, na primjer, Boško Obradović i Dveri, kada pričamo o ovim temama, Kosovo je iznad svake stranke, iznad svake politike, Kosovo je državno pitanje i dok smo bili kraljevina, to je tako bilo, postizanje konsenzusa o najvažnijim državnim pitanjima, pa su čak i socijalisti uvek branili Srbiju i imali identičan odnos prema spoljnoj politici Srbije. Ovo uopšte nije pitanje međustranačkih odnosa, ovo to
u velikoj meri nadilazi. Ovo je državno pitanje i pitanje budućnosti Srbije. Tako da, kada govorimo o ovome, uopšte nas ne interesuje ni vlast, ni opozicija, ni međusobni odnosi stranaka, interesuje nas konsenzus po najvažnijim državnim pitanjima. Mogu samo da podsjetim da dok je bila Kraljevina, Kosovo i Metohija nisu postojili kao posebna autonomna oblast ili banovina, bili su podeljeni na, teritorija bila podeljena na Moravsku, Vardarsku i Zetsku banovinu. Kraljevina je pravila međuetnički balans, postojale su albanske pobune i zanimljivo njih su gušili Vojvoda Mišić i Draža Mihajlović. Prema tome, postoji kontinuitet politike Zapada, postoji kontinuitet politike Albanaca, ali treba da postoji i kontinuitet politike države Srbije. Hvala. Hvala, gospodine Čekiriz. Da li ima još nekih pitanja? Ukoliko nema pitanja, zahvalio bih vam se još jednom što ste prisustvovali konferenciji za medije. Hvala.